Gdje ste bre ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Gami Gameplay Srbija, sa vama je Srđan. I danas ćemo ponovo igrati Minecraft single player. Pogledajte što sam našao. Štrijan blagoslov vatri odbaci. To sam našao kod dole u rudniku. Kod spawnera. Evo vam pokažem. Svašta nešto. Evo vidite koliko imam kokošaka, razmnožio sam ih. Svinja, dosta ih je. Danas ćemo ove bundeve sjebati. Pet, šest, sedam, osam. Bre. Da. Ne. Devet, 10, 11, 12. Sad će to dobro. Treba će nam kasnije i snijeg da bi mogli da napravimo lupavo kako to su Sneška Bjelića. Šta sam sve pokramio? Već dve bundeve, aha. Paus. Četiri šarvere pa se dobro. Tri. E, 13, super. Sada će gdje je? Imamo 12 sada pokušamo da razmnožimo svinje. Koliko je jašt? 2, 3. Lepo svinicu sam naložio ja. Ne! Brate, pa vidiš što su se napravili. Morat ću nešto da napravim i da kažem, evo nas nastavljamo kada smo to napravili, a ostavite. Sad neću moći da izađem, pauzirat ću ponovno, izvinjam. I eto sad kada smo napravili, evo sad vam pokažem kako je lakše da izlazite, da vam niko ne izađe. Puno jaja sad dolazi, što sve više i više kokošaka. Sad ćemo vidjeti. Drugi spraćemo u sljedeći epizod da napravimo. Šta je ovo? Samo jedno seme dobijem.
To je gol. Evo ga. Lijepo smo se ovo ostavimo. I kasnije ćemo morati ovdje. Pauzirat ću dok ne napravim nešto. Dok ne napravimo i kada smo napravili, što sam uspjela napraviti nakovanje, vidite kako je gore lijepo. Pokušamo da enchantu. 21. Nema veze, znači 6 levela nam fali. I idemo da brže malo je ugalj. To nam daje levela, to smo sad 16. Treba nam 21 level za mač. 16. Zlato smo našli, super. Još zlata. Kopit ću se dijamantskim bršom. Ajde. Puno je ovog uglja, skopat ću sve dok ne dobijem levele. Koliko ga imam, 30. 17. Ja ne bih resrušio tako. Još. Sad ćemo 18. Da li ima još najbolje? Nema. Dole. Dobro, sad ćemo još malo 18. Ne znam da li ćemo stići baš u ovoj epizodi. I da, ovdje je bio ugalj, ja sam ga uspio, ne, ugalj, obsidian, ja sam ga iskopao. Evo, dole ne idemo. Ajde, idemo štimati. Ovdje zeznuto malo. Diamonds! Opet smo našli dijamante, šta je ovo? Ne. 7 dijamanata. Ima i redstone. Redstone nam je potreban. Pauzirat ću dok ne dođemo koji su više nam neće ništa trebati. Evo kada smo došli, 19. smo nivo. Ne znam, eto, to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se.